Pa kada su kazali mekruh u prvim generacijama, prezirem, kaže tako nešto, ima mali, to često pominje, ima mali, jako često. Ekrahu, keda, o keda, prezirem to i to. Nemoj, ne smiješ kazati, on smatra da je to šta? Da je to mekruh samo. Taj terminološko to znači, to je ala bereke. Kod nas je mekruh danas, ala bereke čini, pohvalno je. To je danas mekruh. Definicija mekruha kod današnjih muslimana je nešto što je pohvalno. A definicija je suneta od nečega od čega treba bježati što dalje. To je, nažalost, tako postalo. Nekome nešto kažeš na hađu, jahi, ovako je, ovako treba činiti, kaže, je li to obaveza? Kaže, ne, to je sunnet. Kaže, pa eto vidiš. Pa dobro, šta vidiš? Šta znači, eto vidiš? Mi smo tako to doveli, nažalost, to je tako. I u mnogim drugim situacijama. Naravno, ako čovjek ne može učiniti sunnet, nije problematično, ostavi ga, nećeš biti pitan za to. Ali ne treba nastupati u osnovi da je sunnet nešto gdje god možeš zaobići, zaobići. To je problematično.